Ulazim u sačionicu i ja moj igrač, kako smo ušli, i sad kako idem, ide ispred mene, ja vidim pravo u kasetu, uzimam mobilni telefon. I sad, ja sam ovo znao šta radim, igru kladionicu. Da li igru kladionicu, nije, nemam pojma, ne znam da ne sve igru, ne znam šta je bilo, ne ulazim sad u to da li igru. Nije, ja vam uzimam telefon, pogledam telefon, udarim na telefon u zid, pukne na prvom prčetu. Ja svašta, vamo. I kažem, završim, to sam uradio, nije sad bitno, neću vam pričati šta sam vidio u telefonu. Održao sam govor, okrenuo se, izašao, dobio sam utakmicu 1-3. Sutra na treningu, ja kutio novi telefon, kažem, sine, ovo ti zasvrno smo ubedili.